Hej, pozdrav svima ljudi, dobro došli u novu epizodu YouTubers Life-a. Znači, kao što možete da vidite, bližimo se 50.000 subscribera i uspeo sam da mogu da dođem na drugu kuću i naravno da ću to uraditi. Tako da samo sekunda da, evo, 50.000 subscribera, znači, jej, i to je to, znači, šta? Lol, neću ga primim, brate. Sorry, možda sam mi trebao. Jao, fuck. Možda sam trebao da ga primim, stvarno nisam znao i ali dobro, nema veze. Ok, evo je ta soba kao revive ovdje, šta je ovo? Ok, new Google, here, dobro, to je nevijek, posle ću pročitati to. Šta je da vam pokušam da sam ovo dobio, tako da, eto, znači da sam se premestio u novi stan i sada, da, znači tako će biti verovatno naslov klipa. Vidjet ćemo, to je nebitno sada, pa bukvalno je dobro, mislim, sviđa mi se do upstairs, da vidimo šta ima sve gore, kao neki revive, nema već, nebitno. Ajde, ovo, ne bi 100 puta pio i ajmo uraditi, čekaj, jel imamo bar kao neki, čekaj, ne to, htio sam da kupim, go shopping, htio sam baš da kupim, ako ima nešto, ali ima nešto ovako za PC Word, da li to mogu, ok, ovo ćemo kupovati u sljedećoj epizodi, tako da do sljedeće epizode vidimo se, do sljedeće epizode veliki pozdrav.